Šakovski neprijatelj broj 1, Max Thunderman. Napora nad se stvarno ispati. Znam da si to bio ti, Max. Možda nemam dokaz, ali obećamo ti. Pronaći ću ga pre nego što plikovi nam okru zarastu. Wow! Zid Štrebera. Možete li da se pomerite? Mislio sam dalje od mene. Napravio direktora je bila strava. Cijela škola bruje o tome. A, vi ste obožavatelji, a? Na čije ime ovo da napišem? No, za Toma. Ajde, izvolite. Čujete li to na stazu tim? Grad Prebara, čekajte. Pitali smo se da li bi mogao da nas naučiš svojim podvalama. Momci, podvaljivanje nije nešto što možete da naučite. Ili to nama ćemo ti. Ili imate novac. Uradit ćemo šta god kažeš. Trebaće mi podanici ako nameravam da osvojim svet jednog dana. Misliš na školu? Da, na to. Dobro, počet ćemo sad. Odmah, pošto uklonimo mrlju slajdalove košulje. Upravo smo počeli, zar ne? Da. Vidi ko je to, moja mjeni ljudi! Zar su iza nas dva Channing Tatuma? Mislim da misli na nas, ali ipak ću da proverim. Da ih uradiš.